Ćao svima koji gledaju moj klip. Evo, kupio sam i ja akvarijum. Počeo sam se bavim akvaristikom. Pa da vam kažem neke svoje savete. Šta su greške, šta su mane. Kako se brzo prlja voda. Kako se održava, kako se hrane ribice i tako. Za početak kupio sam male akvarijum od 40 litara i biljnije. Znači, nikakve kućice, merdevine i ko zna šta sve stavljaju. Znači, napravite biljni akvarijum i to je najlepše. Ovo je moj mali, ali kupit ću veći. Ovo je samo probni, da vidim kako i šta. Imam par vrsta ribica. Imam gupike, neonke, zebrice i još jednu rasu, evo, ove sa crvenim nosom. Ne znam koje su. To su i krašice, a ove druge su rađe male. Gupike se najlakše razmnožavaju. Ovo su neonke. Znači, gupike ko hoće, ide četiri ženke, jedan mužjak. I stavi se dole pesak i kamenje, da male mogu da se sakriju u kamenje. Posle neki 4-5 dana one porastu dosta velike i izađu. Inače, ih pojedu kad su male. I jedan savjet, nemojte jednog puža da stavite u akvarijum. Ja sam stavio pužiće, pa pre neki 5-6 dana sam izbacio jedno 200-300 komada. I ostalo je desetak, sad je opet skoro pun. Vidite. I što je najgore, kad ih ima puno, jedu male ribice. Ja vidim sve manje i manje ribice. Kad ono, ujutru upalim svetlo, a oni svi na jednu ribicu i smazali je. I jedu ove trave. Vidite, ovo su probušili. Ovo je muljar albino se zove. Imam dva. Imam muljare pande, to su ovi. I imam obične muljare. Tako da, to je to za početak. Hrane se pa ujutru i uveče i date im onoliko koliko mogu da pojedu, ništa preterano. Ako se baca previše hrane, voda se brzo isprlja i onda mora se menja voda sve na nedelju dana. Znači, baci se onako malo, vidite, pojeli su, aha, ja još malo i to je to. I uveče isto tako i to je to. To bi bilo sve za ovaj početni video. Stigao sam ja na 668 subscribera. Cilj mi je stignem na 1000, pa bi vas molio ako želite da mi date subscribe. Da počnem ja da zarađujem malo od YouTube-a. A kupit ću novi akvarijum, pa ću da vam pokažem celu proceduru kako se od početka do kraja, kako ide voda, pesak, stavi se trava i to se čeka se dan, dva. I onda se stave ribice. Eto, to bi bilo to. Evo moje ribice. Eto, hvala puno što ste gledali. I Mr. Mali vas pozdravlja, dobri ljudi. I molit ću vas za jedan subscribe ili ponaške prati. Hvala puno, dobri ljudi. Ćao.